Ćao svima, dobrodošli na novi klip na mom kanalu. Danas igramo Minecraft drugu epizodu. Hajde da izađemo iz inventorija. Ne znam šta sad nešto. Evo ga. Evo, stavit ćemo ovaj kovčeg ovdje. Sada ćemo uraditi achievement. Napravit ćemo kramp. Drveni. A ne, fali mi. Evo achievement. Time to mine. Sad idemo minat. Idemo u mine. Dobit ćemo sad. Idemo mi polako. Izvinite zbog frame dropova, to sam rekla u prošloj epizodi. I da, ako imate vremena, ostavite subscribe. Na prošloj epizodi vidim nema ništa lajkova. Znači, to me razočaralo. To me previše razočaralo. Znači, vi ne želite da ja nastavim. Vi ne želite da ja nastavim sa snimanjem, ali ja ću ipak nastaviti i da sad polako. Znači, pao je sada mrak. Ja ću napraviti mač, pravimo znači napravit ćemo sad jednu pećnicu. Znači napravili smo već 3 achievementa, što je dosta baš. Ja ću praviti kuću. Evo, možemo sada ispeći da imamo ugalj. Evo ga, sad idemo ponovo dole kopat. A ne, znam što ovo znači, vidite, vrati mi se kamen. Evo ga ovaj lijepi blok. Ovo je diorite, jel tako? Ja mislim da je diorite. Evo ga ugalj, nije. Jeste, jes. Našli smo ugalj. Našli smo ugalj, to je dobro. Evo, imamo 12 bakljica.
I evo ga ugalj ljudima, super. Ali dobro, imamo puno uglja. Imat ćemo puno uglja, ljudi. Već imamo jedan level. Da, mi polako ovako kopamo. Večeras, sada kada ovo snimim, izaće ova epizoda. I poslije ove izlazi još jedna Minecraft epizoda. I samo da znate, mogu 10 minuta snimat. Kada nabavim kameru, moću snimati više od 10 minuta. A sada imam samo Bandicam, zato što na laptopu samo kasnije kupujem kameru i sve. I nemojte se ljutiti, izvinjavam se sad što nećete vidjeti. Ne, slučajno otvori inventory. Ovak ja tu. Evo ga, ja ovako uvijek postavljam blokove. Tako, neka to bude tako. Znači, snimam još faktički 3 minute. I kada ovo snimim, izlazi epizoda, to sam već napomenula. I vidim, imaju već... Da, ma super, puku nam je sad kram. Nije moguće sad da pada kiša. Pada kiša. Napolja, mislim sad. Da, treba mi 3 kamena. 1, 2, 3. Da sad uzmam. Idemo. Znači, ovo meni nekako sporo ide. Jest da je novi početak, ali... Evo ga ponovo. Dobili smo i ovaj achievement. A da, kad napravimo jedan achievement, da napravimo kao ovaj drveni kramp, onda trebamo napraviti da napravimo i kameni. Da tek sad se sjeti. I šta se dešava. Polako idemo. Da li je moguće da nećemo... Idem gore. Iako vam se svidjela još jedna epizoda Minecrafta, ostavite like ako želite da nastavim i subscribe za podršku kanala, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!